Znate, on će da oslobodi Srbiju jednog velikog tereta, oslobodit će Srbiju čak i od tog mita, kosovskog mita, jer Vučić čak je rekao prošle godine, po meni jednu historijsku izjavu, što niko do sada nije rekao, da nas ulagali da je Kosovo naše, Kosovo nikad nije bilo naše. Znači, ako je on imao hrabrost da kaže to, a ima i apsolutnu moć, znači, on je jeste u stanju da to pitanje reši. Pomože Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centra. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.